Dečko, ja večera samo čestitam. Čestitam i poraženima, čestitam i pobedniku, ali rekao bih da ste i vi dobili, da ne bi bilo nezasluženo. Ja sam oduševljen kako je Bela Palanka, prvi put vas gledam, odigrala večeras. Ovo je mlad, veoma talentovan tim i vi ćete napredovati. Pa hvala na ovako lepim rečima. Videli ste jednu pravu prvenstvenu utakmicu, pravi derbi. Realno ovo je, da kažem, možda i realan odnos snaga. Ekipa Pirota je možda bolja za, baš za taj jedan gol, iskusnija pre svega, sa većim fondom igrača, ali opet i pored poraza ja moram da budem zadovoljan igrom i zalaganjem svojih igrača i da je više ovakvih utakmica u ligi, bilo bi pravo prvenstvo. Pirot je ovdje zgazio Wintersport, vi ste gledali. Sa vama se Pirot mučio, što znači da ste daleko bolje ekipa i od njih. Pa ne mogu reći. Kad bi mogle dve ekipe da uđu u prvu ligu, bilo bi dobro. Pa kad bi mogli, ali opet, mi kad bi mogli da budemo drugi ili treći, da uđemo u jedinstvenu drugu ligu, to bi bilo zadovoljavajuće, ali opet mi ne letimo mnogo, nama je prevashodni cilj opstanak, što smo mislim već obezbedili, a što se tiče ekipi Wintersporta, imaju dobre pojedince, ali tu nešto nije kako treba. Sad moram da kažem, ja sam oduševljen, ovaj golman je čudo. Pa jeste, odlično je branio celu utakmicu. Najmanje 10 golova skinuo. Jeste, možda je kod prvog gola mogao malo bolje da reaguje. Da, jaka lopta bila, to je mlad golman, markiran. Mlad golman, 20 godina, dobro je branio i prošlu i ovu utakmicu. Dečko je branio fenomenalno. Jeste. I on će imati karijeru. Dečko, nadamo se. Odlično, čestito, samo napred. Pa.